Ajdemo malo. Ne znam, smo bili do sada u Švajcarskoj, ne mogu da se setim. Jesmo, nismo? Sandra kaže da jesmo, ja se ne... Možda jesmo, a dugo, već 5 godina radimo nešto, pa putujemo po svijetu, putujemo i sada idemo ponovo, ako smo već bili, ako ne onda prvi put, u Švajcarsku, u grad koji se zove Grenhen. Jesam li dobro rekla, Danijela? Super, perfekt. Sa nama je Danijela Stojanović, upravo iz Grenhena, prvi put, a na Instagram profilu možete da nađete pod nazivom, kaži ti bolje, Danijela. Denis Kitchen Staff. Denis Kitchen Staff. I pokazat ćemo kasnije kako izgleda. I spremaš nam nešto vrlo zanimljivo. Skroz drugačije nismo do sada probali. Iako tikvice svi znamo, pite svi znamo, to jest tako neke tartove. Ali ovu kombinaciju svega nismo jeli. Kako se zove? To je francuska reč kiš sa tikvom. Cukini kiš se kaže ovde. Cukini kiš, može, cukini kiš. Danijela, pratim te. Važi. Počinjemo. Počinjemo. E, tako. Za testo nam je potrebno 250 grama brašna. 250 grama brašna, dobro. 120 grama hladnog putera i secka na kockice. Puter, evo ga, i secka na kockice. Dva žumanca. Dva žumanceta. Ja skidam sad svoje prstenje jer će mi smetati posle. Dobro. I ja. I ti ja. I pola kašičice soli. Pola kašičice soli. Zatim? I 3 do 4 kašike hladne vode. 3 do 4 kašike hladne vode. I sve... Sve pomešamo sa kašikom prvo. E, taman sad dok mešamo, da te malo propitam. Kako ste se vas zvali? Mislim, jeste se tamo upoznali i odakle si ti inače ili si od tamo ili kako to sve kod vas izgledalo? Pa mi smo se ovde upoznali, bili smo dosta mladi, tu negde pre 13 godina. Aha. I... upoznali smo se na internetu, tad je to bilo moderno. A, to vidiš. A ja sam inače iz Grenhena, a on je blizu Berna, to je glavni grad i možda imamo pola sata jedno od drugog. I vidiš, koliko ste imali godina tada? Pa ja 19, on 20. Da, baš mladi. Čekaj, jesi ti rođena tamo ili nisi? Da, ja sam rođena ovde, a on, Miloš, je došao sa 3 godine. Isto mali, ali dobro pričate srpski, dobri ste. Pa, onako, nije loše. To evo, ja bih rekla da... Možda mali akcenat, ali dobro. Ali nije strašno, osjeća se i padeže i sve kako treba. Jel imate dete? Imamo ćerkicu, sad će u novembru 4 godine. I drugo je na putu, stiže Bože zdravlja u decembru. Pa gde ti je stomak? Ne vidi se ništa. A, vidi se. Pa baš i ne. E, ovo je neverovatno. Malo pre nam je bila Lina, mala isto devojčica sa mamom, i mama je trudna ponovo, isto kao i vi. Tako tu je godina dana razlike između njih. E, takva da mi danas sudbina izgleda. Dan baš trudnica. Lepo. Da, dan trudnica. Sa malom decom pritom pride. Pa to je baš lepo sve. Hvala. Sad, eto, mesimo testo, ono je malo teže na početku da zamesiti. Evo ga. To je to. Je li inače ti ovo kao primarni posao što se baviš kuvanjem ili ti je to hobi samo? To mi je hobi, ja sam u birovu više. A, znači imaš svoj stalni posao. Da, da. Dobro. E, a kako tamo ide sa čuvanjem dece? Ko čuva kad idu u vrtić i tako to? Je li ima organizovano sve? Pa ima organizovano. Naša ćerka ide u jaslice. I posle sa 4,5 godine kreće u vrtić i tako. A koliko imaš porodiljskog? Samo 4 meseca. 4 meseca? Samo 4 meseca, nije kao u Srbiji, nažalost. A šta radiš sa detetom od 4 meseca onda? Pa staviš ga u jaslice. Mo, srce malo. Jeste. Ali dobro, baš se svašta naučila i... Jeste. Nije ju škodilo. Da, ma naravno.
Znaš što, čovjek se na sve navikne. Ali kad dosadi ovo drugo, pošalje vamo kod babi i dede. Pa da. E, dobro, za mesec smo mi testo da smo pričali. Testo sad uvijemo u foliju. Mhm. Ide u frižider. Što to je testo za kiš? Je li imaš i ti jedno gotovo već iz frižidera? Naravno. Da. Evo ga. I to treba 30. Što treba? 30 minuta da se stegne. Da bude u frižideru, dobro. Da, jer puter se otopi tokom mešanja. Da, da, pa tad bi se ponovo steglo. Mhm. Da. E, šta sad radimo? E, sad testo vadimo i razvijemo sa ovim, ne znam kako, okladijom. I ima bolji naziv, da ti kažem. Kako? Mužomlat. Svidalo je mi se, i mene su to ovdje u emisiji naučili, da znaš. Već se smeje. E, tako onda testo malo... Ne sme da se lepi, mora da se stavi brašno. Mm-hmm. I razvije se u krug od otprilike 30 cm. Otprilike kao što nam je tepsija, na primjer, jel da? Da, malo veća tepsija da bi mogli malo podići. To. Čekaj, gdje vam je sad dete dok vi ovo snimate? U sobi sa koleginicom. Inače bi pitala, mami, šta radiš? Mami, mogu da pomognem? Ali molim te na kraju da dođe da je vidimo kad završimo. Može? Može. Kako se zove? Elena. Lepo. Jel prebacujemo? Da, sad prebacujemo u plek. Kao. Evo ga. I sad ovo u zivice ovako utapkamo, jel da? Da. Ovo je malo veće, ali nema veze. Nema veze, bitno da... Čak i kad ovako imamo negdje viška, skinemo pa stavimo tamo gdje ima manjka. Eto, tako. Da. Evo ga. Ja testo završila. E, super, i ja. Dobro. E, sad se testo malo ubode vinuška. Aha. To da ne bi se podiglo, jel tako? Da ima malo lustra. Tokom pečenja. Tak. Evo ga. E, sad stižemo kod tikvica. E, da. Koliko nam treba tikvica? Pa 3 do 4 srednjih komada. Ja sam imala malo veće. Ono, malo je teže da se proceni, jer dok se napravi ceo krug, nekad im zaostane i onda ne može da se popuni sve, ali nije bitno jer ste stavi prelit i onda tako je. Te ne vidite. Da. E sad, ako nemate one nožiće kao za krompir pa da sečete tanke, onda možete i nožem, ali će vam biti slatko, slatko, lakše da iskoristite onaj nožić za guljenje krompira i da tako i sečete. Onda idemo svejedno sa kojim bojem, ne znam kakve vi imate. Ta samo zelene nemam, žute ovog trenutka, baš mi žao. Nema veze, ipak će bude lepo. Uvijemo prvo ovako u rolnicu. A ti krećeš od sredine? Da. Ja od kraja. Ali sve jedno je. Čis! Ajde, da uvijem u rolnicu. Ču malo sutra da uvijem u rolnicu kad puca, kad je debela. Onda ređajte. Evo, imam drugu sam uvila u rolicu. Evo, ova mi nije debela, ova je mršava. Posle je lakše, posle ide jedna uz drugu. Pa ide, ja krećem od spolja. Aha. Evo, tako, stani tu i glumi, ne znam nija šta. Tako. I tako ide u krug. A ti je slažeš od početka ovako, pa da. Ne znam, meni bilo lakše tako, možda. Pa verovato jeste lakše nego sam ja krenula ovako. Dobro, zamislim, onaj koju sam već napravila bilo je dovoljno tikvica, a sada ako za ovom nije ostalo, Bože moj. Pa baš treba dosta tikvice. Treba, Boga mi da, zato što ovdje nemate nikakve testo još i nikakve dodatke, sve su vam tikvice, tako da baš ih treba. Da. I tako slažete, pustite muziku dok... U krug. Zaplešete malo. Da. Eto ga. Dolaziš li ovamo, to je dolazite li? Mi svake godine dolazimo, baš volimo da dođemo.
Još su nam sada roditelji u Srbiji, tako eto, da... Eto vidiš, znala sam tačno. Aha. Ali bili smo tužni što nismo mogli u julu, ali sada smo skoro bili u kraju avgusta, smo mogli opet da dođemo. E pa eto. Tako da nam baš bilo lepo. E baš mi drago. Sljedeći put jednako budeš dolazila da dođeš kada si u studiju, može? Volela bi, da, baš bi bilo super. Eto, pozvana si, samo javi kad budeš dolazila. Mi ti radimo 24/7, non stop. Kad god da dođeš, mi smo tu. Osim lepa. Lepo, duše. Tako izgleda kada je gotovo. Dobro. Sklonimo sa strane, idemo sa filom. Ili fil? Preliv. Mm-hmm. Znači, u preliv ide 200 ml pavlake za kuvanje. 200 ml pavlake za kuvanje, to je ona neutralna pavlaka, dobro. Da. 100 g krem sira. 100 g krem sira. Dva jajeta. Cela idu, ne samo na žuvance, bilance, nego sve zajedno. Cela, da. U koru bilo samo žuvance. Mm-hmm. To je biber. I malo, može, bilo koji začin, ja sam stavila... Bosiljak i beli luka. Bosiljak i beli luk si stavila. Da. I onda idemo još sa 80 g parmezana ili bilo koje kačkavalja, ali ne stavljamo sve, ostavimo malo za kraj. Tako. Malo za kraj, sa vrha šta? Evo ga, ništa mu ne pali. Dobro. I sve promešamo lepo. Sve, sve promešamo i to nam je ono čime prelivamo u stvari ove tikvice, je li tako? Da. Eto ga. Dobro. Sad prelivamo. Više ne treba. Sad prelijemo sve to. Gledajte samo da bude svuda ravnomerno raspoređeno. Jer će to da upadne unutra, bukvalno, jel da? Da, i moje tikvice su malo baš velike. I moje, nisu bolje. I dodamo još ovaj preostali parmezan. Znači, malo preko sad još ide parmezana. Tako. To, malo još preko bibera. Može i soli malo, pošto tikvice nisu slane baš. Uh-huh. Eto ga. I tako ide u rernu na 200 stepeni oko 40 minuta. 200 stepeni, 40 minuta. Wow. Evo ga. I nakon 40 minuta... Hoćemo da iznesemo ovu koja nam je gotova? Da. Hajde. Tandaradam. O, kako dobro izgleda. Ma kao na slici. Kad sam gledala i kad sam videla prvi put na tvom Instagramu, rekao, to je to, to želim da probamo. Pogledajte kako kad se preseče, kako lepo i izgleda, ne samo što je ukusno. Jel da, baš. Ko voli tikvice, ukusne baš. Ko će da dođe da uzme da proba, ja već jednom slobodno ponesi. Evo ja što ti dodam, izvoli. Tako, sedi tu, imaš stočić, imaš sve. Ja ću te, dok ti ne probaš, da pokažem Danijelin Instagram profil. Pošto nismo mogli iskreno, Danijela, u kancelariji da se odlučimo šta da praviš kad si poslala šta sve imaš. deni.s.kitchen.staff. Deni's Kitchen Staff. I onda krenete redom. Kolača, pa onda je ovo kobasice u pire krompiru. Kolač slatki sa tikvicama. Maš svašta imaš. Imaš bar kinoa salata, sjajno. Paste. Ma, sjajno, svaki, princes krofne, svašta ima. Ljudi, Deni's Kitchen Staff. Bravo, Danijela, jako je lepo sve. Hvala. Da, da, divno, divno. E, šta kažete?
Ovo je preukosno. Krem sir i tikvice baš idu u kombinaciji. Da, ovo je sve koja se napravila od sira. Da, kiš sa tikvicama, by Daniela, odnosno Denis Kičin. Molim te, dovedi čerku za kraj da je vidimo. Hoću. Evo je, pa čao, zlato. A ne vidi sve. Ona hoće iza da gleda. Evo mašemo ti, šaljemo poljubce. Ćao Daniela, veliki pozdrav za sve.